I pozdrav svima, ja sam Rema. Ovaj klip će biti veoma kratak jer meni je danas godinu dana kanala, tako da za tih godinu dana sam stigao 168 suba i ako sam, na sam sam, i kad sam počeo da snimam na početku, ja nisam ni mislio da ću nešto to sam toliko, pošto je sad bukvalno YouTube, sad mnogi snimaju bukvalno i sve to i ne verujem da ću da čekam ja da uspem, ne znam, nikad se ne znam. I izvinjavam se što nisam snimao ovih 2-3 nedelje, bukvalno ne znam ni ja više šta da snimam. Neko mi je dosadilo, bukvalno. Tako da, uskoro idu novi klipovi, tako da želim da se zahvalim mojim drugarima na tih godinu dana koji su bili u mojim klipovima, tako da mom bratu spomenu da poželim da pređe preko tih 1000 suba što je stigao sada. Tako da, u nedelju ide novi klip Zule, tako da i ti godinu dana su brzo pošli. Tako da, nas uživali u kratkom klipu, mi se vidimo u sljedećem i boj!